Htio sam zgrabit ću te lešinare jednog dana. Ima da pojedem jednog. Ne znam zašto ti je to toliko bitno. Osjećam da bi me to nekako usrećilo. O ne, tu je mali lav. To nije lav. Pa idi proveri šta je to. To nije lav, to je dlakava ptica. Meni isti lav. Da, vidi, to nije lav. Daj da ga pogledam. Izvinjavam se. U redu, da vidimo šta imamo ovdje. To je lav! Spasavaj život, čuvaj! Ček, stani, Timone, stani, čekaj, to je samo mali lav! Porašće! A da ga zadržimo? Možemo, molim ti, da ga zadržimo? Obećamo da ću ga šetati svaki dan. Ako se malo uneredi, počistit ćemo. Ti ćeš mu užina, poješćete i onda mene iskoristiti kao čačkalicu. Ali kad bude veliki, jak, bit će na našoj strani. Setio sam se. Šta ako bude na našoj strani? Saslušaj me! Imati moćnog lava kraj sebe možda i nije tako loša ideja. Znači, možemo da ga zadržimo? Da, naravno da ćemo da ga zadržimo. Wow, wow, wow! Koji je ovdje mozak operacije? Sva ćemo ga ostojati.